Nanizani kamioni mogli su da se vide na platovu kod stadiona Čikadača. Tu u neposrednoj blizini okupili su se i bajkeri, a onda su krenula dva defileja, svaki u različitim pravcima zbog bezbednosti u saobraćaju. Kamioni su bili viđeni kod krsta na ulazu u grad, zatim Avalskoj ulici, u pravcu ka Gornjem Milanovcu, do Kozujeva i nazad. Eto, skupimo se sa kamionima da malo ulepšamo mlađima, prvenstveno naše, našim, što kaže, ove praznike, i u suštini, da kažem, to je neka naša želja, malo podefilimo kroz grad, malo se i mi između sebe družimo jer smo svi stalno na putu pa nemamo baš puno vremena za to, i u suštini to je neka naša ideja. Po instrukcijama naše policije i zbog bezbednosti normalno same išli bulevarima, širim ulicama, da bismo pravili manje gužvu ostalim učesnicima u saobraćaju. Jednostavno, bolje da bude na svačije zadovoljstvo nego da eto nekom budemo na smetnji. U zvuke sirena, okićeni zastavama i badnjacima, kamiondžije su vozile i slavile najradosniji hrišćanski praznik na otvorenim i skoro praznim putnim pravcima, gde inače već posle Božića nastavljaju svoje radne obaveze. Zato su na praznik bili natovareni jedino dobrim raspoloženjem.